stvari nastaju zahvaljujući našim naporima, zbog čega je vrlo važno da se glas ljudi na lokalnom nivou koji zaista brinu o svojoj zajednici čuje. Svoje borbe, uspehe, izazove i probleme ispričao nam je Vladislav Biljić, predsjednik Udruženja građana Drina Etno Art. U svakoj mojoj aktivnosti i u mesnoj zajednici i vezano za vodosnabdevanje i u svakom aktivizmu sam ostavio, snosio sam posledice, naravno, evo, skoro deceniju i pol sam bez posla na pragu penzije, ali nije, nebitno mi je potpuno. Istina je kao i kultura, znači treba je bacati narod u oči, bacati narodu pred noge, u lice, i doći će vreme kad će sve da se sabere i kad će ljudi da vide ko je govorio istinu, ko je lagao, ko je obmanjivao, ko je manipulisao, tako da meni je savest čista, a narod je prvo apstraktna kategorija, krug ljudi koji meni veruje je meni sasvim dovoljan, tako da kažem, ta dilema verovati ili ne verovati se najbolje na delima pokazuje. Znači, sve je do pojedinca, u glavi svakog pojedinca je priča i o hrabrosti, i odlučnosti, i o promenama, nema generalizacije ni po pitanju penzionera, znači pojedinac je taj koji nosi u sebi iskru onoga bunta, želju za promenama, želju za boljim životom. Mislim, meni je tu samo dilema, znači, čast ili beščašće. Sećam se dobro, znači, pre, evo, već 10 godina mene je tužio član opštinskog veća, mene je tužio ovde sadašnji jedan od direktora elektrane pre nekoliko godina za povredu časti i ugleda, i hvala Bogu, izgubili su te sporove. Te ja imam, znači, sudsku potvrdu za sve što sam pričao o njima, ali opozicija je totalno dezorganizovana. Ovde ova Bajnobaštanska se pojavi, oglasi u vreme skupština, znači svakih 3 meseca, dok mi vidimo znači na delu otvoreno povlačenje vlasti pred kriminalom, korupciju u javnom sektoru, zloupotrebu javnih resursa, zaključno sa ovom ekologijom, ako ćemo da je stavimo i na prvo ili zadnje mesto u celoj priči. Na prošlim izborima bili ste nosilac liste Jasno i glasno. Niste prošli cenzus. Gde je izostala podrška i šta mislite zbog čega? No dobro, to je bio moj pokušaj, eto, da upravo ona priča, veruju li ljudi ili ne veruju, po meni i pokušaj da vidim koliko su ljudi spremni na jasnu i glasnu reč i na odlučujuće promene. To je upravo pokazatelj koliko je ovaj grad nespreman u suštini na promene, zaplašen, podcenjen, potkupljen. Mi gubimo decenije bukvalno, a ako narod zaista ne vidi, nije ovde pitanje republičke vlasti, ovde je pitanje onih ljudi koji sede po javnom sektoru, zaista ljudi bez ikakvih kvalifikacija, sa kupljenim diplomama, menadžerska struktura, mislim, vlada generalno. I ako narod ne vidi to bahaćenje i bogaćenje tih i takvih pojedinaca, onda nek mu je sa srećom. Je li vas građani prepoznaju kao borce za javni interes? U celom svom životu zaista meni je rame spalo od lupanja po leđima, ali najčešće po onoj karikaturi radnika koji prosi pred vratima preduzeća, a ovi kolege prolaze pored njega i viču, a svaka ti čas jesi mu odbrusio, taka je otprilike i moja priča, mada Bog sve dotera na svoje mesto, da šanse, tako da čovjek gura dalje, ide dalje. Budućnost jeste nepredvidiva, ali uprkos tome možemo li uticati na tog događaja? Pa kako ne? Ja, jedna od stvari koju ja protežiram i koju govorim, znači da treba sprečiti tu letargiju neku i te, mislim, invaziju belih listića i letargiju naroda, treba uvesti kao u Grčkoj obavezno glasanje za sve, pa da onda da vidimo gdje smo i šta smo, zaista to je drugo. Bajina Bašta, ceo Podrinjski
ta regija Podrinjska je zapljusnuta, znači, tim dvojnim državljanstvom i dvojnim pravom glasa, znači ta politička prostitucija se kao Drina, evo, mutna Drina koja je sad došla, znači ta se prostitucija razliva sa obe strane, znači ne znamo više ko je tamo, ko je ovamo, odavde konvertiti idu tamo, dolaze ovamo, dovoze autobuse, znači to po meni kao i Crna Gora koja je jednom odlukom sprečila da joj Beograđani biraju vlast, ukinula je dvojno pravo glasa, tako i mi treba da uradimo. Znači, to bi bilo ozdravljenje i za ljude preko Drine i za ove ovamo. Šta su za vas najveći izazovi? Pa dobro, ja sam i čovjek iz sveta kulture, znači, vodim i to udruženje umetnika lokalnih sa kojim se vlast isto zbog mene i preko mene obračunava, uskraćuje sredstva i svašta radi. Ostali smo i bez galerije ove godine, što je prosto neverovatno. Znači, moji izazovi, ja ću nastaviti borbu svoju i priču. Znači, ima ona izreka da je budalama uvek sve potaman, a da pametni uvek imaju dilemu.